Kakve bi mogle da budu ekonomske posledice po Srbiju ako ne prihvati plan za Kosovo? O tome večeras počeo je Euronews Centar. Dobroveče, ja sam Nemanja Milutinović. Nema gorih sankcija od povlačenja investicija, rekao je predsednik Srbije nakon sastanka sa zapadnim diplomatama na kom su mu, kako je naveo, predstavljene posledice ako Beograd ne prihvati plan Evropske unije za Kosovo. U nastavku Vučić je rekao da je za kompromis. Kada dođemo do opozicije, jedni strahuju od posledica, dok drugi kažu da ne veruju u Vučićeve najave. Njihove izjave prikupio je Aleksandar Lukić. Bilo bi pitanje nedelje kada bi nam bio ukinut vizni režim, odnosno bezvizni režim koji imamo sa Evropskom unijom. Drugo što bi nam se dogodilo, bilo bi da nema više investicija, zatim povlačenje investicije iz Srbije. Ovim rečima je predsednik Srbije upozorio na političke i ekonomske posledice koje bi država trpela ako ne prihvati plan za Kosovo. Jedan deo opozicije sumnja da će zapadni ulagači tek tako spakovati kofere, dok drugi misle da ne treba olako shvatiti Vučićeve reči. Zamislite sad neko kaže, znate šta, nećemo da širimo poslovanje, finansijsko tržište, više ne možete da prodajete obveznice na finansijskom tržištu jer neće više niko da ih kupi na zapadu. Tog momenta Srbija ne može da plati plate i penzije. Tog momenta ne možemo da vraćamo kredite. Ne verujem da će Evropska unija pristati da uvede sankcije Srbiji zato što ima ovde ogromne investicije, zato što ima ovde firme koje rade po izuzetno povoljnim uslovima, zato što je ovde jeftin gaz. Ovde nije došao Volkswagen niti neke velike nemačke firme. To su uglavnom manje firme koje su ovde došle jer im je jeftina radna snaga. Ekonomista Branko Milanović podseća da srpska privreda značajno zavisi od Evrope. Činjeni se s ekonomske strane da bi takve sankcije bile one veoma oštre ili srednje oštre, veoma negativno uticale na srpsku ekonomiju. Mi uvozimo, izvozimo više od 100% društvenog proizvoda. Dve trećine našeg uvoza dolazi iz Evropske unije. 8% GDP-a ili bruto društvenog proizvoda su strane investicije. Prema tome, to bi bio jedan ogroman šok. To ne bi bile 1990. verovatno, pošto je tada bilo još mnogo drugih stvari, plus to je bio tadašnji embargo, sada ne bi bio embargo, ali mi bismo sigurno imali veoma značajan pad, ja sam rekao, oko 5 do 10% društvenog proizvoda u prvoj godini. Izolacijom Srbije i Zapad bi bio na gubitku, kaže analitičar Obrad Kesić. Svaki potez njihov ima posljedice prema njihovim interesima. Znači, nije to jedna smerna ulica da će Srbija da trpi posljedice. I oni će da trpe posljedice. Niko iz Evropske unije ni diplomata koje posreduju u dijalogu nije zvanično govorio o posljedicama neprihvatanja plana za Kosovo. Nije se, međutim, čuo ni demanti onoga o čemu je predsjednik Srbije govorio. Aleksandar Lukić, Euronews. Detaljnije o ovoj temi večeras razgovaramo sa gostima Euronews centra. To su Jelena Žarković, profesorka ekonomskog fakulteta u Beogradu, Milan Parivodić, advokat, nekadašnji ministar za ekonomske odnose sa inostranstvom i privrednik Toplica Spasojević. Poštovani gosti, dobroveče. Dobrodošli u Euronews centar. Hvala vam što ste ovde. I evo da krenemo od ovog pitanja na koje su u ovom uvodnom prilogu doduše uglavnom političari davali odgovor, a to je jedni veruju u to da će biti posledica negativnih ekonomskih posledica po Srbiju, dok drugi kažu da se to neće desiti. Gospodine Spasoviću, šta vi kažete? Evo možemo ukratko za početak. Pa mislim da pravih sankcija neće biti. Mogu da budu tihe sankcije jer mi nismo optuženi ni za šta, sem što će da se pošalje jedna poruka da mi nismo dobri za biznis. Tako da, a kapital je jako plašljiv i on će odmah da ustukne. Nismo optuženi ni za šta još uvek. Samo imamo blagu najavu da nećemo imati buduće investicije. Ove sadašnje će verovatno da ostanu za neko vreme dok ne nestanu. Gospodine Parivodiću, verujete li vi u ove mračne scenarije o kojima smo čuli pre nekoliko dana na konferenciji za štampu predsednika Vučića?
Da vam kažem, vi kažete, političari komentarišu da nešto veruju ili ne veruju. A Branko Milanović i mi koji smo u realnoj privredi, koji znamo mentalitet stranih ulagača decenijama unazad, znamo da će sigurno neke vrste sankcija, ako bi se uvele, da bi imale poražavajući efekat, kao što kaže dr. Milanović, koji je naš najpoznatiji ekonomista na svetu. On je svetski poznat ekonomista, piše knjige koje se prodaju u desetinama hiljada kopija na engleskom jeziku. Među stručnjacima se čitaju. Tako da to su ljudi koje treba slušati, a ne ove koji se bore za glasove i veruju u jedno ili drugo. Znači, zna se tačno šta će se desiti. To je da bi efekat bio poražavajući za srpsku privredu. I osnovno pitanje, a zašto bi mi dozvolili da nam se to desi? Koju alternativnu korist bi mi dobili ako bi odbili taj plan? Odgovarat ćemo i na taj, na drugo pitanje večeras. Samo da se bojim da gospodin Milanović neće biti u parlamentu kad se bude odlučivalo o ovim pitanjima i neće glasati. Zato je bitno da čujemo i šta kažu oni koji imaju moć odlučivanja. Profesorka, šta vi kažete ukratko za početak ovog razgovora? Pa ukratko, da, svakako. Ako investicije odu, ako neki investitori odu, to će imati negativne ekonomske efekte i Branko Milanović je pričao kod vas u emisiji pre neki dan o tome. Međutim, mislim da treba da pričamo i o tome kolika je verovatnoća da investicije zaista ne dolaze. Mislim da sad već imamo dovoljno dugo iskustvo ovoga što se dešava u Rusiji i koje je ekstremno u pogledu sankcija, a koje nije dalo one rezultate koje su mnogi ekonomisti predviđali pre tačno godinu dana. Da. Kakve bi sve posledice to mogle da budu? Dakle, ako bismo ih čuli smo iz usta predsednika Vučića čak i sankcije, a on kaže da su najgore sankcije povlačenje investicija. I gospodin Milanović je rekao da je 8% GDP-a Srbije su strane investicije. Dakle, koliko bi takve povlačenje investitora moglo da pogodi? Mislim da je to upravo ova priča koliko je u stvari biznis, poslovni, privatni sektor, spreman da se uskladi sa nekim geopolitičkim interesima. I ja sam odmah na početku baš navela primjer Rusije, jer pazite, pre godinu dana, rat traje skoro godinu dana, ekonomisti širom sveta su predviđali da će Rusija imati pad od 20%, da će bruto domaći proizvod opasti 20% u ovoj godini. Evo, danas su izašli podaci Bečkog instituta ekonomskog. Rusija završava 2022. sa padom od 2%, ovu godinu predviđaju pad od 3%, a sledeće godine već rast. Dakle, to je drugi... Zašto je to tako? To je zato što upravo privatni sektor nije u potpunosti ispoštovao ona očekivanja, a to je da se u potpunosti povuče sa ruskog tržišta, iako, pazite, mi imamo jednu ekstremnu situaciju, imamo rat. Tako da je pritisak ne samo političara u zapadnim zemljama na njihov privatni sektor, već i šire javnosti koja je naravno stala na stranu i želela i na taj način da podrži ukrajinski narod, bio je pritisak veoma veliki, a vi vidite danas da, i to su baš podaci dvojice poznatih švajcarskih ekonomista, to je objavljeno pre nekoliko dana, to njihovo istraživanje, gde oni pokazuju da od svih multinacionalnih kompanija koje imaju svoje podružnice u Rusiji, manje od 8% se zaista povuklo. Iako u javnosti vi i dalje čujete da su oni deklarativno izašli, čak ali kad pogledate njihove... Pretpostavljam da govorite o istraživanju sa Univerziteta u St. Galenu, koje je došlo do tog zaključka, dakle da je manje od oko 8,5% zapravo zatvorilo. 8,5% i oni kažu, tačno, jeste, to je upravo to istraživanje, ali oni čak kažu da i tih 8,5% da je precenjeno, jer su oni gledali i recimo neka velika kompanija koja ima više svojih ispostava u Rusiji, a kada bi gledali one kompanije koje su se u potpunosti 100% povukle, taj procenat je čak i manje. Da, e sada, da li je situacija između Srbije i Rusije uporediva u ovom smislu? Potpuno je neuporediva zbog toga što je Rusija zemlja prirodnih resursa i njen najveći deo GDP-a proizilazi iz nafte i gasa. Mi to nemamo i naš GDP pre svega proizilazi iz industrije. Tako da bi kod nas efekat sankcija bio neuporedivo teži. A meni, iskreno da vam kažem, deluje neverovatno da je samo 2% pao GDP Rusije u ovoj situaciji. Meni
to ne deluje uopšte kredibilno. Sumnjate u istinitost podataka ili... Da je samo 2% pao GDP Rusije u 2022. godini. Dakle, sumnjate u istinitost tih objavljenih podataka? Mislim da je to sigurno pogrešna informacija. Da, ali... Mislim, ne verujem da su ti Švajcarci namerno to uradili, ali verovatno input koji im je dat nije precizan. Austrijski institut, da. Da, verovatno input koji su dobili iz Rusije nije precizan. E sada, kada kažemo da ove dve situacije nisu uporedive, u tom smislu vi kažete zbog toga što su ekonomije imaju različite... Potpuno različita struktura ekonomije i mi smo neuporedivi. Ali da li je uporedivo u smislu da ukoliko Zapad ili bilo koja grupa zapadnih zemalja, Evropska unija, Amerika je također na toj strani, ukoliko odluče da izvrše ekonomski pritisak, ne moramo to nazovemo sankcijama, one to zaista mogu da urade? Kako da ne? Da vam kažem, ja se sećam, razgovarao sam sa Nemcima 2004. godine ili početkom 2005. godine kad sam bio u službenoj delegaciji u Nemačkom ministarstvu privrede. I razgovarao sam sa gospođom koja vodi takozvani srpski desk. Znači, ona je rekla, od dana kada je Đinđić ubijen, godinu i po dana se niko nije javio u vezi Srbije. Pre toga su zvonili telefoni svaki dan. Znači, taj politički aspekt je izuzetno važan. Izuzetno važan i jednostavno Srbija bi bila zemlja za zaobilaženje, kao što je dugo bila, i uopšte ne vidim razlog zašto bi sebe dovodili u tu situaciju, jer smo to već proživeli. I Toplice, ja se jako dobro sećam od tih 90. godina. Kakve je to ljude iznedrilo u srpskom društvu, kakva se to elita po tim sankcijama stvorila, vama šverceri postaju elita društva. Jer su oni najkorisniji državi i onda oni čine ključne usluge državi i država ih nagrađuje resursima. Znači, stvara se jedna inverzna piramida negativnog kvaliteta koji isplivava na površinu, a pristojan svet, što kaže Andrić, u tim mutnim vremenima se ućuti i pasivizira. Tako da nema nijednog razloga da mi sebe dovedemo u situaciju da budemo na bilo kojoj crnoj listi, baš naprotiv, treba budemo na nekim listama favorizovanih država, jer imamo strateško zaostajanje u ekonomskom razvoju, a ne da sebe zbog nekih imaginarnih ciljeva koje ne možemo da ostvarimo, dovedemo u poziciju ponovo sankcija i našu decu, kao što smo ih mi proživjeli najveći deo svojih profesionalnih života. Da, uključit ćemo gospodina Spasojevića, samo htjeli ste nešto dodati. Ja sam samo htjela da dopunim, ja se slažem potpuno sa gospodinom Parivodićem da u smislu ekonomskog značaja kompanija koje posluju u Rusiji i onih koje posluju u Srbiji, naravno da je to neuporedivo, ali također možemo da, ja sam namjerno to i navela kao jedan ekstremni primjer, jer ni situacija rata koji se odvija na teritoriji Evrope i pazite jednog sporazuma između Beograda i Prištine, da li su uopšte te dve situacije uporedive. Rat je naravno mnogo ozbiljnija stvar i jedno pitanje koje prosečnog evropskog glasača veoma pogađa za razliku, znate, koliko njih uopšte zna, to je za nas veliki problem, ali za jednog prosečnog evropskog građanina pitanje koliko je on uopšte upoznat da se dešava nešto i da postoje neki pregovori između Beograda i Prištine. Dakle, moja teza je ukoliko oni zapadne kompanije u tako jednoj ekstremnoj situaciji jednog velikog pritiska da se povuku, su se povukli u tako malom procentu, zašto, na osnovu čega onda možemo da očekamo za jednu stvar koja zapadnoevropsku javnost u suštini vrlo malo zanima, kao što je ovo pitanje, zašto da očekujemo da će oni da se povuku u većem procentu? Ali isto tako znamo šta mediji mogu da urade i koliko oni mogu da utiču na javno mnjenje i medijske satanizacije i sve ono što je i Jugoslavija prošle pojedinci. Evo, spomenuo je gospodin Parivodić i vas kad kaže sećamo se 90-ih i svega. Jel možete da se to podsjetimo šta sve sankcije sa Zapada mogu da urade jednoj privredi? Ja sam na početku rekao da nije baš uporediva situacija. Tad smo imali sankcije Ujedinjenih nacija gdje se pridružio ceo svet. Iz njihovog ugla gledanja bilo je opravdano, nas optužili za genocid i zatvorili su nam i granice, čak knjige, časopisi nisu dolazili. Naravno, aviona nije bilo, problem je bio i sa lekovima. Nafta je ostalo, da ne govorim, tek uz odobrenje Ujedinjenih nacija. To se sad neće desiti. Nećemo moći da upoređujemo, to sam rekao na početku. Čak neće biti povlačenje investicija, po meni, odmah. I da se takozvana kvinta i da se cela Evropska unija stavi na stranu da budu protiv nas, neće biti naglog povlačenja kao što se desilo u Rusiji zato što je bio rat, zato što su oni optuženi i sl. Ovde će
će nas staviti na jednu listu da nismo dobrodošli za buduće nove investicije. A mi smo se već navikli. U ovoj godini, prošle godine smo imali 4,4 milijarde stranih investicija. To je rekordna godina u odnosu na 3,9 2021. gde smo svi mislili da je to apsolutni rekord. Mi smo ga oborili prošle godine. U ovoj godini imamo, što bi rekli Englezi, perfect storm. Imaćemo rast energenata, imaćemo rat u Ukrajini i razbijene lance snabdevanja i imaćemo potencijalno ove naše sankcije i ulazak u recesiju. To će sve se odraziti, a mi smo navikli, i ovo što je profesor Milanović rekao, 8% GDP-a ili 4 milijarde na 67 milijardi GDP-a, 4 milijarde stranih direktnih investicija, je ogromna cifra. Ako se to prepolovi, a imat ćemo i manji priliv ovih doznaka iz inostranstva, one su između 3-3,5 milijarde, ako se i to prepolovi, ako zapadne zemlje uđu u recesiju, a ući će i ulaze, imat ćemo dosta smanjene prihode i morat ćemo da se priviknemo na novu situaciju. Ono što nedostaje Srbiji u proteklom periodu, a ja se nadam da samo to može da nadomesti nedostatak stranih direktnih investicija, to su domaće investicije, o čemu smo mi dugo i mnogo govorili, i privatne i javnih preduzeća. Znači, ono što smo mi propustili da uradimo u proteklih 10 ili 20 godina, ja bih rekao, investiranje u EPS, mogli smo i mi da investiramo u NIS i u druge delatnosti, i plus da okuražimo domaće investitore, onda ovaj pad koji će verovatno da se desi ne bi bio tako strašan. Ali ja mislim da će biti velikog pada zbog ove četiri situacije koje sam naveo. Da. Sada, također da se vratimo na ono, rekli ste da nije uporediva privreda Rusije i struktura. Ali opet, sa druge strane, mnogo je teže, čini se, povući velike investicije sa ogromno tržište kao što je Rusija, nego što je Srbija. Da li je to zapravo faktor koji... Opet se vraćam na topicu koju je radio na ruskom tržištu. To je tržište koje je verovatno 30-50 puta veće nego što je srpsko tržište. Pa su i profiti u tom faktoru pomnoženi. U tom smislu, mislim, oni su zatvorili fabrike automobila. Možete zamisliti koliki je output jedne fabrike automobila. Da su mogli stavili klauzule da mogu da se vrate u nekom trenutku. Oni su počeli da proizvode. Sad je grad Moskva preuzeo da proizvodi Renault, jer je Renault napustio svoju fabriku i tako dalje. Ne, zaista je sasvim neuporediva situacija. Mi smo mala privreda. Oslanjamo se na uvoz, izvoz, industriju, turistički. Nemamo prihode kao što ima Grčka ili Turska ili Hrvatska. Poljoprivreda nam je relativno mala. Tako da ovaj veliki razvoj stranih investicija koji se desio, eto, do 2005. ali intenzivno od 2015. godine, pa u posljednjih 5 godina, zaista je fascinantan. I bila bi grehota da se taj uspeh upropasti, da se opet vratimo u neke 90. godine i izolacijom u smislu nekih ukidanja viza, da naša deca ne mogu da putuju, da gledaju neke zastarale poglede na svet i tako dalje. Puno bi štete proizišlo, a nikakva korist. Da, samo što je ovo problematika sa ovim je što ovo nije čisto ekonomsko pitanje. To je suštinsko pitanje. Ovo nije čisto ekonomsko pitanje. Ne, političko pitanje. I postavlja se pitanje, koja je korist ako odbiješ plan? Šta ćeš ti dobiti ako odbiješ plan? To je suštinsko pitanje. Ja se slažem sa gospodinom Parivodićem, ovo što kaže, naravno, mi sad ovde pričamo na ruskom tržištu kompanijama kao što je Nissan, kao što je McDonald's, inače i rekli ste za njih, oni su svi ostavili opciju da se ipak vrate, iako u javnosti mi možemo da čujemo da su se oni u potpunosti povukli, istina je, i to pokazuje u stvari ne samo ovo istraživanje, nego i još jedno, da oni imaju klauzulu da mogu da se vrate, dakle oni nisu zauvek napustili rusko tržište, ali ja se slažem tu sa gospodinom Parivodićem što kaže, nije isto, recimo, jedna milijarda ili 100 miliona. No, za investitora je potpuno nebitno, za njega lično, ključno pitanje, i to je baš zaključak ovog istraživanja o St. Gallenu, jeste ko će njemu da nadoknadi gubitak kada se on, recimo, sutra povuče sa srpskog tržišta. Da li on može svojoj matičnoj državi odakle potiče da se obrati? I to je u stvari ključno pitanje za sve zapadnoevropske kompanije koje su toliko oklevaju da se upravo
u potpunosti povuku sa ruskog tržišta, ko će njima da nadoknadi taj gubitak? Dakle, nije to samo trošak za Srbiju, to je za njih pojedinačno. Oni napuštaju konkretno tržište, Srbija ili bilo koja druga zemlja, onda kada im loše ide. Ali ako im ide dobro, vi kao političari u tim zapadnoevropskim zemljama, onda njima treba da nadoknadite te troškove. Ja bih rekla ono što je, naravno, ja jesam nešto mlađa, ali se takođe dobro sećam 90-ih, i meni taj članak profesora Milanovića, mi se i lično poznajemo i diskutovali smo malo o tome, ja mislim da je on i suviše mračan i zaista me u potpunosti me vratio u te 90-te i meni se čini da je to i suviše pesimistično i ono što mislim da je razlika u poziciji Srbije danas u odnosu na, recimo, 92. To što smo mi, značaj Srbije, Srbije je najveća ekonomija regiona. Radnici kroz Otvoreni Balkan inicijativu iz Albanije i Makedonije dolaze da rade na tržište rada Srbije. Mladi iz Crne Gore, Bosne se obrazuju na srpskim univerzitetima. Dakle, ja mislim da je Evropska unija takođe svesna da ukoliko bi se nešto ovako desilo Srbiji, da bi se ta nestabilnost iz naše zemlje i te kako prelila u region. Sama Evropska unija je prilično investirana u različitim oblastima u ovom regionu. Ona već ima problem, ona ima rat na svojoj teritoriji, a sada, dakle, otvara jedno novo žarište na Zapadnom Balkanu. Pitanje je da li je to zaista i u interesu Evropske unije. Da čujemo iz ugla privrednika. Dakle, ovo što je profesorka Žarković rekla, ko će privredniku da nadomesti ono što je izgubio povlačenjem sa nekog tržišta, što je bila politička, a ne ekonomska odluka. Pa sad kako vama to iz tog ugla deluje? Dakle, koliko su privrednici spremni da se odazovu pozivu svojih vlada i da tek tako povuku investicije? Neće biti nikakve nadoknade i oni to znaju i zato su malo i skeptični na sve to. I zato možda nije povlačenje zaista iz Rusije onoliko koliko zapravo čujemo u medijima. Iz Srbije neće biti povlačenje. Ja sam samo rekao, kad im isteknu neki dogovori koji su imali sa našem vladom u vezi subvencija i sličnih stvari, mogu da ne nastave. Siguran sam i slažem se sa gospodinom Parivodićem da bi negativni natpisi i preporuke vlade usporili ili gotovo zaustavili strane investicije iz tih zemalja. Ali ja mislim da do toga neće ni doći u takvom obimu. Razlozi zašto su strani investitori kod nas. Prvo što smo stabilizovali te 2000 poslove poplava, 2014. i 2015. smo stabilizovali i političku i ekonomsku situaciju u Srbiji. Drugo, jeftini resursi koje mi imamo od radne snage do energetike i plus što smo napravili jedan dobru poziciju od specijalne kancelarije za strane direktne investicije, znači neka za brze odgovore, to je jedno, i drugo, subvencije koje dajemo. Mislim da smo tu jako konkurentni u odnosu na naše zemlje, na zemlje koje konkurišu za istim investitorima, a plus imamo dobru radnu snagu i infrastrukturu od telekomunikacija do energetike, i to je ono što je privlačilo strane investitore. Dodatak je prekinuti lanci snabdevanja koji su se desili zbog COVID-a i ljudi su spremni, investitori su spremni ili kupci da plate 20%, 30% više, a da imaju robu i proizvodnju u Srbiji nego u Kini ili Tajlandu, a ne mogu da je prevezu. Tako da mi imamo dosta prednosti koje će ostati dalje. Međutim, ja ne potcenjujem tu političku komponentu kada se pošalje poruka. Ja imam jednu situaciju od ovih dana. Jedna velika farmaceutska kompanija iz Koreje treba da dođe ovde i juče stigli mailovi da nas pitaju šta se dešava s to Kosovom, o čemu je problem, je li to će biti neki posledica i da li možemo da im obezbedimo neki papir gde to piše. Kontaktirali smo vladu, oni su nam poslali, čak smo i poslali jedan tweet ambasadora Hila koji je rekao da je Srbija na dobrom putu, što je vrlo ohrabrujuće,
i to je smirilo tenzije za sada. Vidjet ćemo kako će biti... Šta ima veću težinu u Koreji? Tweet ambasadora Hila ili pismo vlade Srbije na memorandumu? Dobro, mislim da cijeli oni poštuju i vladu i njenu... Znaju da su i odgovorni kad se radi o takvim stvarima i da neće da obmanu. Ali sigurno da je ovaj tweet ambasadora Hila dosta tome doprinuo da se strasti smire, ali ovo još nije ni počelo, ovo tek može da se rasplamsa u negativnom pravcu. Spomenuli ste energente kao jedan od razloga, jeftine energente kao jedan od razloga zbog čega su strani investitori ovde. To takođe može da se promeni ukoliko se Srbija uradi taj zaokret i približi se više zapadu u odnosu na Rusiju. Pa, znate šta, imamo mi tri vrste energenata, ajde da kažemo, ovi glavni, gas, nafta i struja. Struja imamo mi dosta dobru proizvodnju, dosta solidnu, međutim, nažalost, zbog neinvestiranja u poslednjih 20 godina, mi smo od nekog izvoznika 2010. 11. 12. postali uvoznici električne energije u najgore vreme. Ali merama vlade, samo pitanje dok će vlada da ima mogućnosti da subvencioniše, nama je cena struje 105 evra za megavat. Bila je prošle godine 50 evra. U ovo vreme je bila 50 evra. Pa je otišla na 75, pa na 95, pa na 105. Dok je u Makedoniji tržišna cena 300, 300, 400, 400. I tu nema pomoći. Tako da ćemo, ja mislim, i dalje subvencionirati na taj način što se tiče električne struje, gas i naftu. Evo, naši se trude da nađu alternative, ali mislim, zavisi od Evropske unije. Ako nam ne dozvoli da prođe taj gas ili ta nafta preko njihove teritorije, nećemo je moći da dobijemo po povoljnim cenama. Ono što je zanimljivo, nismo čuli ovakve izjave, ove crne prognoze koje nam je predsednik Srbije saopštio na konferenciji, nismo čuli iz usta nekih diplomata koji su ovde bili na tim razgovorima. Zapravo ništa nismo čuli konkretno od njih. Nismo čuli ništa iz Evropske unije, čak ni iz Amerike. Možemo, dakle, da pitamo kakve se poruke šalju sa Zapada u tom smislu. Zbog čega se ne preti tako javno kao što je to rečeno na sastanku u četiri oka? Pa da vam kažem, ja se sećam te pretnje kada je Holbrook izašao, gdje je to novembar mesec 1998. godine, kada je rekao bit će bombardovana Srbija ako ne prihvatite plan. Oni su videli da su ti oštri radikalni postupci koje su oni preduzimali prema nama često imali kontraefekat, jer se onda mobiliše srpski inat koji je autodestruktivan, ali dovodi u stvari i Srbiju na drugu stranu. Tako da oni sad u ovoj situaciji, čini mi se, pokazuju jednu veliku, veliku trpeljivost. Ponavljam, veliku trpeljivost u odnosu na druge zemlje, jer su sve druge zemlje uvele sankcije Rusiji i jasno se svrstale gde su, upravo da ne bi izazvali kontraefekat još 20 godina izolacije Srbije, pre svega na štetu Srbije. Mislim da je to ponašanje nekoga ko otprilike... Kao da imate dete s kojim razgovarate, pa pokušavate pedagoški, didaktički da ga ne navedete da ponovi grešku, a sklon je da pravi greške. Oni se, dakle, na taj način ponašaju prema nama i mislim da su dobar pristup uzeli, da je to pravi način, da će to dovesti do željenih rezultata i da će to biti dobro za srpski narod, što je nama ipak daleko najvažnije. Ne da udovoljimo njima, nego da omogućimo našoj deci da žive sa jednom integrisanom Srbijom u modern svet. Ja sam samo htela sad da se nadovežem malo. Naravno, moguće je da zaista Evropska unija gleda na Srbiju infantilno u tom smislu i da nam se obraća kao detetu, ali ja opet, dakle, možda zaista neko u to veruje, ja bih pre rekla da su oni realni, jer građani Srbije već 20 godina
čekaju taj pristup Evropskoj uniji i nekako se čini kako godine prolaze da je to sve manje i manje realno. No, možda zaista nikada i ne dođe do tog konačnog članstva, ali to ne znači, ja i dalje smatram ovo što sam rekla malo pre, Evropska unija, bez obzira ako mi nikada i ne postanemo njena članica, ona je već prilično ovde prisutna i mi smo prilično integrisani kroz izmenu raznih zakona i oblasti koje se možda samo indirektno odnose na privredu o kojoj mi večeras pričamo. Mi smo već prilično usklađeni sa Evropskom unijom i nalazimo se dobro na tom evropskom putu. I to zna i Evropska unija, a i Sjedinjene Američke Države koje ste pomenuli, sećate se onih njihovih reklama Vi ste svet, tako da kao i reklama Evropske unije, gde oni pokazuju koliko su oni zaista investirali, jesu i u razne oblasti, od zdravstva, preko obrazovanja, privrede, reforme sudskih zakona. Tako da zaista mislim i da njihovoj strani, i da oni ovo i dalje gledaju kao neku sferu svog interesa, ne samo ekonomskog, već i geopolitičkog, i da ne nameravaju tek tako da odu kao što je to bilo 90. Ono što je zanimljivo, dan nakon što smo čuli ove moguće negativne posledice po srpskoj ekonomiji, ali ovo je zapravo mnogo više od ekonomije na celokupno i politički i ekonomski život se odnosi. Vidimo najave iz Evropske unije, najveći grant za izgradnju železnice i tako dalje. Sada, jesu to kontradiktorne poruke koje se šalju ili kakva je njihova svrha zapravo? Mislim da je baš dobro što ste to pomenuli, zato što Evropska unija je zaista prilično prisutna, recimo i u obrazovanju, zdravstvu, obnavlja neke kulturne objekte po Srbiji, privredi kroz različite kompanije, ali infrastruktura je bila oblast u koju je Evropska unija, ako recimo pogledamo ne samo Srbiju, već i druge zemlje Zapadnog Balkana i uporedimo sa novcem koje je Evropska unija dala zemljama centralne i istočne Evrope u procesu njihovog pridruživanja, to su neuporedivo manji iznosi novca koji su dati zemljama Zapadnog Balkana, između ostalog i Srbiji, što u stvari i objašnjava zašto je Srbija da bi izgradila svoju infrastrukturu se okrenula Kinezima, Turcima, Azerbejdžanu, zato što tih povoljnih kredita i uopšte grantova iz Evropske unije svih ovih godina je, mislim, bilo ih je u prilično maloj meri. I onda je zaista i ovaj grant došao kao jedna velika vest, jer prosto takvih sličnih vesti iz Evropske unije nije bilo, a infrastruktura je vrlo važna za razvoj ekonomije i to je ono zaista što je nedostajalo. Ja dodam samo na ovo. Nema tu reakcije odmah, zato što su to institucije, ozbiljne, organizovane institucije koje rade po nekim planovima i one, da bi se zaustavile, proći će neko vreme. Isto tako, kao da bi se pokrenule, treba neko vreme da se desi. Da. Koliko povlačenje stranih investicija i kako utiče na domaću privredu, na domaće privrednike? Pa ako znamo da smo mi vezani za pre svega Evropsku uniju sa preko 65% trgovinskog prometa je sa njima. Da predsednik reče da nemački investitori zapošljavaju 80.000 ljudi ovde, a da će vrlo brzo da bude i 100.000. Po nekim podacima to je nešto manje, ali ajde da ostavimo da su oni kredibilni. To je ogromna cifra. Za Nemačkom imamo samo 10 milijardi njihovih investicija ovde. Evropska unija je neuporedivo najveći investitor, bez obzira što u poslednjih nekoliko godina se malo i promenilo, ruski i kineski investitori su se približili tome. To su više krediti nego što su investicije. To su građevinski radovi, infrastrukturni radovi sa zaduženjem, a to nisu investicije u preduzeća. Dobro, ima kineski i ruski. Zijin i Smederevo. Zijin, Smederevo i to je to. Linglong ima ih, ali dobro. Da sad ne ulazimo... 3-4, da. Da ne ulazimo u to. Srbija ima drugi problem koji smo rekli. Navikli smo se na 4 milijarde stranih investicija. Mi ove godine ćemo imati rast GDP-a oko 2%. Nama da bi prebrodili krize koje su nam se desile sa COVID-om, mi treba da imamo minimum 5,5, kažu čak ekonomisti, rast da bi sledećih nekoliko godina uspjeli da anuliramo ono što smo imali kao problem sa COVID-om. A da ne govorim da
nama da zaostajemo, ovo što smo već pomenuli, da zaostajemo za ostalim privredama i mi moramo da idemo dalje. Mi moramo da investiramo. Ali sa takvim rastom od 2% zapravo i povlačenje jednog investitora ili nedolazak novih investicija zapravo je takođe crni scenario za Srbiju. Nije samo povlačenje svih investitora. I da znate još jednu stvar. Ovo sad što se dešava je jedno novo političko globalno raspoređivanje moći. Svet se deli na liberalne ekonomije i državno-kapitalističke ekonomije. Vi vidite recimo Saudi Arabija, Turska, kako vuče prema Kini, prema Rusiji. Mađarska se isto neobično ponaša na taj način. A ovaj liberalni blok se integriše. To će sigurno dovesti do onoga što se zove decoupling u smislu investicija u Kinu, recimo, koje su bile ogromne zapadne nemačke investicije, do toga da će i zbog cene transporta i zbog političkog rizika nemačke kompanije zatvarati svoje fabrike u Kini i otvarati ovde negde po Evropi, da im je blizu. Ako mi sada budemo pod tihim ili otvorenim sankcijama, mi ćemo, kao i 90-ih, propustiti jedan ogroman potencijal razvoja koji je dobila srednja i pre svega srednja Evropa, zemlje Višegrada, a onda posle istočna Evropa, u odnosu na nas koji smo bili izolovani. Znači, nije samo da može da ti se desi da ti se odu kompanije ili često srpski privrednici završaju svoj privredni ciklus tako što prodaju strane kompanije. I to je veliki upliv novca i nove investicije. Znači, em što nećeš, mogu potencijalno ti se povuku, da ti ne dolaze, da propustiš talas, ogroman talas koji može da dođe od ovoga decouplinga. I četvrto, da srpski privrednici u stvari nemaju kome da prodaju skupo svoje lepo razvijene firme u nekoj fazi kada odluče da prodaju. A jel očekujete pre, u slučaju tih negativnih posledica, to tiho povlačenje ili se povlači crta i... Ne, neće to sad biti sad neka vododelnica, pa sad od sutra svi sad ne. Ne to. Ali jedno polako davljenje. Jedno polako davljenje. Vi imate situaciju, recimo, da je Societe General otvorio banku 90. i ostao kontinuirano u Srbiji, evo, do skora dok OTP nije otkupio. Ali je na jednom minimalnom nivou. To nema ekspanzije, nema reinvesticije i tako dalje. Razumete? Profesorka? Pa ja sam u vezi ovog razdvajanja ili, kako kaže gospodin Parivodić, decoupling, kako se to sad zove, već pričaju se dosta, u Davosu se recimo dosta tome pričalo od Kine. Ja ne verujem u te razvode od Kine, posebno u evropskim zemljama. Naravno, američke države imaju svoje razloge političke i na tom političkom nivou se o tome dosta priča, ali opet mislim da je ovo što se dešava u Rusiji pokazna vežba i da se vratimo i na ono istraživanje koje pokazuje da svaki dolar koji se uloži u Rusiji, na to dolazi 8 dolara u Kini. Dakle, ako ste vi, dakle, mnogo su 8 puta veći iznosi su u pitanju kada govorimo o istim ovim zapadnoevropskim kompanijama i njihovom prisustvu u Kini. Ako im je bilo teško da sada u nekom značajnom procentu odu iz Rusije, njima će biti, evo da kažem, 8 puta barem teže da odu iz Kine. Da. E sada čujemo paralelno sa pregovorima sa Prištinom i o povezivanju regiona, o otvorenom Balkanu i tako dalje. Koliko smo uspešni u tom regionalnom povezivanju, ostvarivanju tog nekog, kako smo ga ranije zvali, mini Šengena, ali zapravo je to samo preslikana, kako bi trebalo jedno otvoreno tržište da izgleda za protok roba, ljudi, kapitala. Koliko nam dobro ide u tom smeru? Odnosno, da li ide dovoljno brzo koliko bi trebalo da ide? Ja mislim da je ovaj otvoreni Balkan, da je to naša ideja uz podršku Amerike, da Evropa i nije baš toliko za to, jer se prave dve neke organizacije. Jedna je Evropska unija, a druga je neka naša B varijanta. Zato ona nije dobila neku veliku podršku u Evropskoj uniji. Ali nama je korisno to i privredi, a i politici. Zato što ćemo dobiti radnu snagu koju nema. Korisno li bi moglo da bude korisno? Zato što je pitanje koliko zapravo se uspešno povezujemo. Znamo da Crna Gora još uvek nije deo toga. Takođe, Bosna i Hercegovina u Prištini još uvek nisu pristali. Ja govorim na nivou ideje, da je ideja dobra i da ima smisla, posebno za privredu, jer će olakšati i da dobijemo radnu snagu s jedne strane, a da plasiramo naše proizvode.
Ona stvar koja se nije desila, a to ja krivim političke elite u poslednjih 20 godina, što nisu dali podršku domaćim poslovnim ljudima da izvezu kapital i da se mi mnogo jače i mnogo bolje uvežemo i da naša preduzeća budu mnogo vrednija i da lakše nađu kupca, ovo sa što smo čuli, da se posle nekog ciklusa pojavi. Mnogo bolje vi možete svoje preduzeće da prodate kad imate kompletnu regionalnu strukturu. To se nije desilo. Ovo što sad govorimo o tom Schengenu, mini Schengenu, je da ćemo dobiti radnu snagu jeftinije i da ćemo moći slobodnije da se krećemo. Možda i robe. Vidimo šta se dešava u Prištini, da imaju reklame koje bojkotuju srpsku robu, što je nonsens u današnje vreme, ali eto, to se desilo. Ali, s druge strane, morali bi da Srbija konačno dobije neku razvojnu banku i da potpomaže svoje privrednike da se, jer je to budućnost. Ne možemo da ostanemo samo na ovom nivou gde smo. Verujete li vi da možemo da se povežemo u regionu pre nego što ceo region bude deo Evropske unije? Pa da vam kažem, mi smo već to delimično uspeli potpisivanjem CEFTA. Ja sam baš i potpisao tu CEFTA početkom 2006. godine. Pomagao sam. Da, tako je. Pomagao. I ona je imala vrlo blagotvoran efekat. Jer naša roba ima ugled u susednim zemljama, u Crnoj Gori. Na Kosovu je naša roba vrlo popularna, ali zato imaju problem da nas izoluju, da našu robu šikaniraju. Jer je popularna, vole cipiripi, vole... Takođe u Bosni smo jako dobro prolazili. Dakle, ta CEFTA je već pripremila teren, tako da ovaj zapad, kako ga zovu, slobodna zona Zapadnog Balkana, jedna, u stvari, preimenovanje CEFTA, možda malo produbljivanje CEFTA. I po pitanju ove razvojne banke, možda, ne, možda bi ta razvojna trebala banka da bude regionalna. Može. Jer mi kad god imamo državnu banku, nju neko pokrade. Znači, moraš da imaš ozbiljno neku... Ali je tu pitanje opet koliko ekonomski odnosi... Ozbiljno, nama te razvojne banke nekako uvek oljušti neko. To je pitanje koliko ekonomski odnosi prate i političke dobre odnose u regionu. Moraš stvarno ozbiljnu prudenciju da uvedeš od takvu banku, jer nam nikada te razvojne banke nisu funkcionisale, bankrotiraju. Znači, neki možda međunarodni mehanizam ili pod neku vrstu kontrole nekog stručnog menedžmenta, da je apsolutno ne sme biti kompromisa. Da ta banka funkcioniše kao druge banke, a da ima razvojnu komponentu uz neke subvencije države ili tako nešto. Jer na taj način dodamo ekonomsku dimenziju na ovu političku koju ima taj mini Schengen. Da. Iz Amerike smo čuli zapravo podršku Otvorenom Balkanu, ali smo čuli isto u ovom kontekstu dijaloga sa Prištinom od Gabriela Escobara, koji je govorio za Euronews pre desetak dana, da zapravo oni vide ceo ovaj region zajedno u Evropskoj uniji. Je li to povezivanje moguće pre nego što se u Evropskoj uniji jednog lepog dana sve zemlje regiona nađu? Pa, ja mislim ili da... zemlje i entiteti, budući da pričamo da. O... Ja bih podržala svaku vrstu povezivanja, kako god da se to zove. To je u stvari ranije uz podršku Nemačke se zvao Berlinski proces, pa je to malo zatajilo. Onda je došao ovaj Otvoreni Balkan, kao što ste rekli, uz podršku Sjedinjenih Američkih Država. Suština je, ja opet mislim da je tu zaista najviše koristi ima Srbija kao najveća ekonomija u regionu, pre svega da može kroz dolazak radnika, čini mi se sad najviše iz Albanije i Makedonije, da oni dolaze, i to je uglavnom građevinski sektor, jer ne postoji taj uslov, znate, jezik kao prepreka, ali tu govori se o drugim stvarima, usklađivanje diploma i neke stvari koje, dakle, bi mogle čisto da se administrativno učine lakše ljudima i da se na taj način povezuju. Tako da to je u redu, ali naravno da je cilj svih zemalja regiona na kraju Evropska unija. Poštovani gosti, mnogo vam hvala na izdvojenom vremenu za naše gledalce i što ste podelili sa nama vaša razmišljanja i znanje. Ovu emisiju ćemo završiti nekom lepšom slikom, zato ću vas zamoliti da ostanete sa nama do kraja. Večeras u Euronews centru su govorili Jelena Žarković, profesorka ekonomskog fakulteta, Milan Parivodić, advokat, nekadašnji ministar za ekonomske odnose s inostranstvom i Toplica Spasojević, privrednika. Kao što rekoh, završavamo nečim lepim što je iz Srbije otišlo u svet, najzanimljivijim fotografijama posle Đokovićeve pobede juče u Melbourneu. Gledali ste Euronews centar. Želim vam laku noć.